Ćao dragi moji, ovo je moj prvi video. Pa eto, prvi video, nagovorili ste me, neki su me nagovorili na ovom. Rešila sam, pa već jedno godinu dana razmišljam o ovoj ideji da počnem sa YouTube-om i nekako došli smo do toga da sam se odlučila zaista to uradim. Evo, u ovom prvom videu ću se malo predstaviti, malo ću vam pričati o čemu se ovdje radi, šta ćemo raditi, šta ćete imati da vidite i tako dalje. Eto, nek tako krene. Evo ovako, za početak odmah ću vam reći da ja u mojim videama neću ništa da sečem, znači bit će uglavnom real talk ili neki vlog ili nešto ćemo raditi, ali će biti uglavnom, neću da sečem video, neću sound efekte da ubacujem. Ovo će biti bukvalno hobi, dakle imam posao u kojem se bavim, zaista ne mogu ceo dan sedim za kompom i sečem video, ceo dan radim za kompom i to bi bilo too much zaista za mene, dakle kao što rekao ovo će biti hobi, neću od ovog živeti, tako da ubacit ću neki video kad budem imala neku temu o kojoj želim da pričam, ali uglavnom neće biti to niti svaki dan, možda čak neće biti, preskočit ću možda cijelu nedelju, ne znam, ali možda će biti i dva videa u toku nedelje. Tako da, eto. Šta se tiče mene, eto, morat ću vam i još sljedeće reći, dakle, dosta loših informacija za početak, a šalim se, nisu baš toliko loši, ali ajde. Na ovom kanalu neće biti samo video na srpskom jeziku, bit će i na nemačkom. Dakle, s obzirom da je meni nemački materni jezik, dakle, kad kažem materni, to znači za mene, mislim, generalno materni se definiše tako kad kažeš to je jezik koji osjećaš, koji govoriš, koji misliš, koji sanjaš. Dakle, to je jezik koji sam prvi naučila i on je meni materni jezik. Srpski mi je drugi jezik, dakle, to je drugi materni jezik, eto tako da kažem, ali ne govorim ga ni približno toliko koliko nemački govorim, tako da oprostite mi sve gramatičke greške, zaista sam se trudila da ga savršim, s obzirom da sam živjela zaista dug period u inostranstvu, eto, naravno ću negdje grešiti, ali oprostit ćete mi to, nadam se. Ovako, kao što rekoh, bit ću jako inspirisana da radim različite stvari na ovom videu. Nekad ću čak možda i nemački i srpski video biti na istu temu, možda nekad i neće, vidjet ćemo kako bude išlo. Biću jako zahvalna vama ako me inspirišete, ako mi dajete neke predloge, ideje, šta bi želi da vidite, o čemu želite da pričate, ako imate neka pitanja koje želite da mi postavite, sve mi molim vas napišite u komentare, dakle bit ću zaista raspoložena, eto da se i time bavim. Tako da sarađivat ćemo. Eto, neću da vam bacim nešto što ne želite da vidite, tako da eto, opet kažem, bit će neki giveaways, svašta ćemo raditi bukvalno, tako da eto, pričat ćemo o različitim stvarima. Eto, što se tiče mene, ajde ovako, moje ime je Nataša Jovanović, imam 35 godina, rođena sam 6.6.1982. u Nemačkoj, u gradu koji se zove Aachen. To je na tromeđi Holandije, Belgije i Nemačke. Dakle, što se tiče pozicije tog grada, to je savršeno, jer ti recimo Liješ ti je na nekih 30 km, kao i Maastricht, ne znam, Keln mi je na 60 km, Düsseldorf mi je blizu, dakle, nekako ti je sve blizu, do Pariza ima 300 km, tako da nije, sve ti je onako relativno blizu i za život mogu reći da uopšte nije loše, dakle, ali, aj ovako, nek bude ovaj početak o meni, a o tematizi, eto, to je to sam vam rekla. Dakle, tematika koja se tiče Nemačke, mog dolaska u Srbiju i zašto živim sad u Beogradu, to ćemo u nekom drugom videu, jer to je zaista malo kompleksna priča i ne bi sad u ovom prvom videu baš sve da ispričam, tako da će to biti naknadno, ali eto, očekujte i to uskoro. Evo ovako, što se tiče mene, dakle, išla sam tamo naravno u obdanište, u osnovnu školu, išla sam to bi neko više ekonomska bila ovde. Posle toga sam pravila kao neki dualni sistem obrazovanja, dakle, išla sam u školu i na posao. To je nešto bilo u fazonu kao import-export, znači radila sam sa kompjuter čipovima. To sam sad zakačila stativ. Malo pre mi se srušio. Eto, to je to, neću da sečem. Ok, nastavljamo dalje. Da, posle toga sam studirala ekonomiju i to je to. Dakle, sa 27 sam se preselila u Srbiju. Eto, i ovdje živim već od 2009. i nisam se pokajala. A zašto? Pričat ću vam kasnije. Ja sam single, trenutno još, mislim u ovom trenutku, dok, ne znam, da možda ću, ako ovo pogledate za godinu dana, neće biti, ali trenutno jesam. Živim sama, većinom jer su moji pretežno isto još u Nemačkoj. Imam jednog malog maltezera koji ima sada 8 godina, imam 2 mace. Znači, maltezer se zove Teodor.
zovemo ga Teo, a mate su Boro je mačak i Brena je mačka. Da, baš sam bila inspirisana sa imenima, ali to ćemo jednom ispričati zašto i kako. I njih će nam predstaviti ako budu bili voljni da se prikažu na kameri. Eto, to bi to bilo to. Ne znam što bih vam još rekla, dakle, kao što rekao, zaista bit ću zahvalna za svaki abonent, znači za svaki, abonirajte moj kanal, please. Dakle, to mi daje bukvalno znak da želite da čujete i da, eto, želite nešto drugo da vidite. Neće biti klasičan make-up tutorials ili ne znam šta, znači to neću raditi, zaista ne umem da se šminkam pred kamerom, jedva se i ovako umem da našminkam, a kamoli pred kamerom, ali ajde. Radit ćemo neke holove, možda radit ćemo, predstavljat ću vam neke proizvode koje koristim, možda nešto što čak i nema u Srbiji da se nađe, daću vam ideje da možete da kupite, svašta nešto ćemo raditi, bukvalno svašta nešto, možda ćemo čak i zajedno da kuvamo, ne znam, eto, volim da kuvam, možda ćemo i to raditi, eto, vidit ćemo. Eto, to bi to bilo za početak. Nadam se eto, da ćete me malo zapratiti ovde. Možete me i na Instagram pratiti. Na Instagramu moj account zvuči Nataša, dakle sa sh, nata.jovanović sa ch na kraju. Eto, možete me tamo naći, zapratiti. Imam i jedan fan page na Facebooku koji glasi Nataša Nale Jovanović. Tamo možete me pratiti ako hoćete. Ali sve ću vam u infobox linkove ubaciti, tako da eto, tako najlakše me nađete. Evo ovako, a vi budite raspoloženi, dajte mi neki lajkić, može neki komentarčić za početak i ako ste raspoloženi za neku temu koju želite da čujete u sljedećem videu ili ako vas nešto zanima, napišite mi to, dajte mi neku inspiraciju i eto, vidjet ćemo se uskoro u drugom videu. I nemojte da me zamerite što će ovaj kanal biti na 2 jezika. Možeš u jednom trenutku i da to totalno podelim, ali vidjet ćemo kako bude išlo. Tako da, evo, za sada nek bude malo amaterski i prirodno i eto. Toliko o meni za sada. Malo je već kasno, eto, spontano sam odlučila da uradim i da, to moram reći. Neću da se sad spremam za svaki video neki satima, da se sređujem full i ne znam šta, znači malo pre sam bila na nekoj večerici, došla sam kući i već sam bila našmikana, već mi kosa bila iole normalna i rekao, ajde, sad ću to da snimim na brzaka, već kad sam kad nisam ko neko plašilo, ali vidjet ćete me sigurno nekad i bez šminke, tako da svašta ćete se nagledati ovdje. Eto, ništa ljudi, drago mi da ste tu, kogod da je video, ostavite mi lajkić, komentarčić i abonirajte me i eto, bit ću vam jako zahvalna i naravno na sve komentare ću potruditi se da odgovorim koliko budem mogla i eto, svako dobro i čujemo se drugom prilikom, ćao!